Likovna kolonija, prvi dan. Tatjana, tu si, dobar dan. Stigli ste. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Malo smo vas čekali. Suzana, i vi ste duže putovali nekim drugim putem do Crne Bare. Ma, nek ostane tajna zašto smo duže putovali. Dobro, tajni ćemo, nadam se, čuti do kraja. Nećete. Da li ste toliko sigurni? Sigurna sam. Pitanjima i pod pitanjima vidjet ćemo. Da, da. Recite mi, drugi put ste u Crnoj Bari, Likovna kolonija Miloš Milojević. Kako vam se čini da Crna Bara, evo, baš na obali Drine? Crna Bara ko Crna Bara, ali mi se ljudi jako dopadaju i zato sam i došla. Dobro, s obzirom da ćemo se družiti u narednim danima, šta se očekuje? Da naslikam slike. A nas interesuje, imate li već ideje? Imam ideje. Imam ideje, ja nešto sam radila, imam jednu celu izložbu, zove se Pođoh crnorečijem, pa mislim da tako nešto uradim. Ovaj pogled na Drinu, ovaj me tako asocira neke šajkače, opanke i tako to. Dobro, hvala. Pričat ćemo još o tome. Ostanite sa nama. Apartman Obala i mi smo na obali reke Drine i sa nama, evo je, Suzana, Suzana Šažgligorić. Dobar dan, šta vi radite ovde? Evo, pitam kako je voda. I kakva je voda ovde u Crnoj Bari? Kažu da probam, pa rekao da idem da probam i kažem čoveku, vidim ima čamac, ako me ponese voda da krene za mnom, ako pali motor i za mnom. Dani Miloša Milojevića, Likovna kolonija, prvi dan sa nama, Suzana Ašaš-Gligorić, ne treba mnogo govoriti o tebi, ti si zaštitno lice i Miloša Milojevića i Dana Miloša Milojevića i čekali smo te, čekali i dočekali. Odakle nam dolaziš? Sada sam došla iz Grčke. A pre toga? Sinoć. Sinoć, pa sam prenoćila na aerodromu. Čekajući let. Na mermeru hladnom. Da, i u 4 sam imala let i stigla sam u 5:20 ujutru. Dobro. S obzirom ti smeta, sunce da... Nema veze, nema veze. Nema veze. Nema veze. Ma tebe da, ništa ne smeta. Ma ne smeta. I toliki put da dođeš opet, pa, ako se vrlo, treći put. Obećala sam. Tako je, treći svaki put. Godin ću biti tu. Svaki godin. Podrška za našeg Miloša i za našu Srbiju. I evo, s obzirom da si već više puta ovde u Crnoj Bari, kako izgleda Crna Bara onda, sada? Uvek prelepo. Uvek prelepo. Da, hoćemo li onda probati da se kupamo? Nego šta, idem sada vučem kupaći i idem u ladnu Drinu. A hoćemo li slikati? Nećemo, da. Nećemo danas, sutra. Sutra, sutra. Ipak slikamo. Dani Miloša Milojevića, Likovna kolonija, centralni deo programa, naučni skup u Crnoj Bari 9. jula od 11 časova. Pratite naše sadržaje, a mi idemo i dalje da tražimo naše prijatelje, saradnike i saradnice Likovne kolonije.